Ja sam Katarina Grujić, dolazim iz Beograda, imam 21 godinu, ja sam nova mlada zvezda Granda. Ja sam dobra, jako vredna, druželjubiva, komunikativna i baš društvena. A mane, pa mogu bi se reći da je tvrdoglavost, ali mislim da je to ipak i vrlina. Pevanjem se bavim nekih 3 godine, a moj najveći uspjeh je to što sam uspela da se plasiram u takmičenje Zvezde Granda i što sam ušla u finale i osvojila 8. mjesto. Pa na farmi očekujem jednu dobru zabavu. Pre svega da ću upoznati neke nove ljude koje možda i ne znam na našoj estradi. A što možete od mene očekujete? Pa sve što ljudi očekuju, dobit će nešto neočekivano od mene. Pa uslovi mi nisu ni strane, niti su mi teški. Ja obožavam životinje, volim da radim, tako da će mi to biti najmanji problem. Veliku fobiju imam od buba, paukova i svih tih malih životinja, tako da s toga najviše plašim, a užasavam se najviše ako budu foliranti, dvolični ljudi i zli ljudi. Kao mala sam dosta vremena provodila kod babi, dede i na selu i svuda, tako da volim i da i radila sam u stvari u štali, volila sam da muzem krave i da čuvam ovce i konje i kokoške i patke i sve, tako da mi je to super, će mi baš doći. Moj ulazak na farmu je čisto bila moja želja i to je jedan izazov za mene. Baš bih volila da se prikažem ljudima i publici u drugačijem svetu nego što me oni zamišljaju. Život i moto. Pa kao što ima na moje tetovaže, što me ne ubije, to me jače. U moj si ušao život, u sitne sate se krupne greške naprave.